znał. Wytrzymał, kad ja sam stikla. Evo, ja sam stikla u hotelu, ja trebam 20 mjesec karantin u hotelu. I ja sam stikla u Tajlandu juče, ali bila sam puno umorna, nisam spavala ništa u avion. Bilo je 11 sati za avion. I inače ja ne mogu spavati puno u avion. I onda ja sam stigla u hotelu u rano jutro, oko 6 sati ujutro. I onda ja trebam doći u sobu. Ja ne mogu ići negdje u hotelu, u bazi ne može. Samo biti sama u sobu. I danas ja hoću pokazati šta ima u sobu u hotelu. Evo. Prvo, kad ja sam stikla u hotelu, ja trebam staviti tako na cipele. I onda kad ja imam test COVID, ima 3 puta COVID test, ja trebam staviti masku tako. Evo, ovo vrata od soba. Ima malo za hajina. Tako. Evo, prvo toalet. Tako. Evo, ja imam ovo za oprati već. Ja trebam oprati već sama. Ne mogu poslati za neko za oprati za mene. Evo. Tako. I ja imam druga. Tako. Ja imam velika sobu. Zato što ja sam pitala za mali sobu, ali nema više. Tako. I ima ovo za oprati već za mene. Evo, imam šokoladu od Svasiskoj. Evo, ima puno voda za mene, ima papire za toalet i svaki dan ima hranu 3 puta za mene. Ja mogu birati svaki dan. Evo, tako. Ima malo kafe. I ujutro oko 7 i u podne oko 12 i na večer oko 17 sati. Hoće staviti hranu u mali stolica. Ne može doći u sobu. Evo, ja imam ovo hranu od moja rodica. Ona je mene uzela. Ovo vino malo od Svasiskoj. Ima televizija tako. Velika televizija. Ja vidim samo u Francuskoj, zato što ja hoću trenirati francuski. Ja sam sama, ja nemam moj metani, ali ja imam ovo. Ona je pravio kad ona je bilo djeca. Tako. Ovo. Imam malo balkon.
Može ići malo, samo mali. Tako. Ja sam zaboravila pokazati frigo. Ima mali frigo. Tako. Tada! Ja imam puno šokolada i ovo. Moja rodica uzela za mene. Ja mislim ja neću biti dostatno u hotelu za 2 sedmice zato što ja imam prevoditi i ja predajem engleski Haman svaki dan. Onda ja imam puno raditi, puno posao sa mene i onda za karantin ima 3 puta test za COVID. Bilo je već jednom put danas ujutro, ja sam bila tamo već. Ja mogu ići od zobu samo kad ja imam test. Samo 5 minuta i onda gotovo. Ja trebam vratiti u sobu opet. I iduće video ja hoću pokazati šta ima za hranu, kako ima za hranu. I vidimo se, čao!